Mi smo spremni sad i da promenimo pol, samo da nađemo sredstva za ovo. A ošišat ćemo se svi ako budemo prvaci države, doći ćemo ili ovde kod našeg, kod graditelja Danijele, ili ćemo u Belami, ili kod vas, da dođemo i da se svi ošišamo do glave, jer to je baš uspeh vredan toga.